Zaki sve prođe, prođuši ovi prozori i ovaj kup koji smo doživljavali svako na svoj način. Za to vreme ti si radio ovde sa tvojim momcima i malo pre sam rekao Džoniju, više od pola veka sam, pratim košarku, ali nikada nismo protiv Surdulice igrali. Dobro, ne znam što da kažem, ove ekipe, Radnik je ozbiljan, Surdulica je i kao grad avanzovala, opština, kako se kaže, svakom u smislu futbola. Sve čestitke. Futbol igraju prvu ligu, koliko znam, ovde ušli u play-off, ulažu, neko o tome vodi računa i ima iskrene čestitke. Ekipa je koncipirana jako fizički, dominantna, iskusna, tako da ćemo morati baš da se potrudimo ako hoćemo da pobedimo, tako da pripremili smo, kao što ste rekli, utakmica je sažvakana na neki način, žargonski rečeno, ali sve to pada u vodu, sutra u pola sedam idemo iz početka, pa ćemo vidjeti za šta i za koliko smo spremni. Tu je Sanel, naš prijatelj, on vodi ekipu, on pravi tu atmosferu, ko je tamo još onako? Pa imaju na centarskoj liniji Karalića koji je sasvim okej, tu su Škundrić, Sajičić, puno igrača koji mogu da pogode, koji igraju sa puno energije. Oni su u prvom delu imali publiku, ja sad ne znam, trenutno ova prva izgubili su od Spartaka, ali su igrali sasvim okej. Hoću da kažem da imaju navijenje, nije puno, ali ovi koji dolaze vole da galame i uživaju, verovatno je simpatično subotnje veče, tako da moramo da budemo spremni i na to. Nama ova utakmica, kako kaže, otvara vrata o visokim razmišljenjima, imamo naredne dve nedelje kod kuće, tako da još ovu da prođemo, pa da vidimo kako je. Ko je sledeći? Sledeći, da. Ajde, srećno. Hvala.